Dragi gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Moderna poslovno uspešna. Danas je s nama bila sjajna Aleksandra Mirković, koja je uspešna preduzetnica i pokrenula je platformu Remembering Places. Danas ćemo da saznamo kako je ona došla do svog uspeha. Aleksandra, da li možeš da nam kažeš čime se baviš i kako si došla do svog uspeha? Ja sam arhitekta po zanimanju i dugo vremena sam se bavila arhitekturom, radila sam u firmi i radila sam na dosta projekata u zemlji i inostranstvu, arhitektonskih, velikih. I u nekom trenutku sam poželjela malo da se distanciram od korporativnog života i da neke svoje zanimanja za putovanje i za dizajn spojim u jedan posao, biznis. Tako da sam stvorila jednu platformu, u stvari radim na njoj, stvaram je, koja se zove Remembering Places. I radnice koje imaju jako interesantne stvari, one su potisnute u drugi plan i teško ih je naći. Moj je cilj da njih izvučem u prvi plan i da pravim specijalizovane vodiče za gradove po Evropi, po svetu, koji će pomoći turistima da pronađu autentične lokalne proizvode. Eto, to je, da kažem, ukratko o platformi. Reci mi, s obzirom na to da radiš od kuće, kako izgleda rad od kuće i kada si se odlučila na taj korak? Stvar je dobre organizacije. Probala sam da radim van kuće, međutim, shvatila sam da mi to trenutno nije, da kažem, bolje rešenje od onoga što imam sada. Napravila sam sebi kutak gde mogu da radim sa mirom i samo je do moje volje i discipline. S obzirom na to da si radila i u korporaciji i da sad imaš svoj biznis, koja je bila najveća prepreka ili više prepreka koja si imala na tom svom putu do uspeha? Najveća prepreka sam bila ja. Ja stvarno, mislim, od porodice imam maksimalnu podršku u ovome što radim i kad sam napustila posao koji sam radila, imala sam stvarno maksimalnu podršku. Imam sve uslove, da kažem, i u prostoru i životne da se bavim samostalno onim što želim. Aleksandra, da možeš da nam kažeš šta ne voliš od kućnih poslova ili šta voliš? Ne volim ništa posebno, nego jednostavno ono što moram da odradim i to mi poprilično otežava funkcionisanje i to je stvar koju definitivno trebam da delegiram nekom drugom. Jedino što volim, evo sad sam se setila, evo jutro sam to uradila i baš me prijalo, da raščišćavam kad uradim neki veći posao i kad onako podvučem crtu na nekom zadatku, volim da raščistim radni sto i to me onako, da kažem, rasterećuje, da sklonim te papire, da pobacam i eto, to je jedino onako, zato što meni prija psihički da kažem da sam završila sa jednom fazom posla. I za kraj šta možeš da poručiš nama modernim poslovnim uspešnim ženama? Mogu da poručim da uvek imate neku svoju viziju u glavi, ali idete korak po korak. Za mene je biti uspešan da se jednostavno ostvariš kroz te neke ideje i projekte i posao koji doprinosi dobro ljudima oko, znači svetu i ljudima oko vas. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija Moderna poslovno uspešna. Danas je sa nama bila sjajna Aleksandra Mirković. Hvala što nas pratite nas i dalje na svim našim Radio kanalima i ukoliko poznajete neku ženu koja je uspešna u bilo kom segmentu, tagujte u komentaru, mi ćemo je kontaktirati i objavit ćemo njenu priču.